Poštovani predsedniče Republike Srpske, uvažena predsednice Vlade Republike Srbije, gospođo Brnabić, poštovani ministri, načelniče generalštaba, dame i gospodo, dragi Kraljevčani i pre svega, dragi vojnici i policajci, čestitam vam na uspešno obavljenoj vežbi i na izvršenim zadacima. Danas niste pokazali samo svoje veštine, obučenost i tehniku kojom raspolažete. Danas ste pokazali pre svega da ste u svakom trenutku spremni da branite nezavisnost i samostalnost, slobodu svoje Srbije. Od te slobode, od čuvanja Srbije, njene nezavisnosti i prava da sama odlučuje o sebi, nema ni većeg, ni prečeg zadatka. Mnogo smo uložili u tu slobodu. Ogromnu cenu smo platili, onu nenadoknadivu koja se meri životima i zato je nama, Srbima i svim drugim građanima Srbije, ta sloboda toliko sveta. I potrebni su nam upravo ovakva vojska i ovakva policija, opremljene, obučene i spremne kao garante slobode i kao brana svakome ko bi probao da razmišlja o ugrožavanju naše najveće vrednosti, naše slobode. One su i jedini način da sačuvamo živote običnih ljudi, da ih nikada više ne dovodimo u situaciju u kojoj moraju da ratuje i da im omogućimo normalan i bezbedan život. Srbija danas nikoga ne ugrožava, ali i nikome neće dozvoliti, i to ste danas pokazali, ni da bude ugrožena, niti da budu ugroženi pripadnici njenog naroda. Mi ne pretimo nikome. Spremni smo uvek za kompromise, dijalog i mir, ali nismo spremni, ponavljam, i nećemo nikada prihvatiti nekakve nove oluje, niti smo spremni za novi egzodus ili zločin nad Srbima. Nikome to nećemo dozvoliti. I upravo danas to i pokazujemo. Našu reakciju u slučaju napada na našu zemlju i na naš narod. Našu sigurnost u spremnost da se odbranimo i da zaustavimo svakoga ko misli da probleme danas treba da rešavam nasiljem. I nastavit ćemo, to vam obećavamo, da ulažemo u vojsku i u policiju. A danas, dragi Kraljevčani, mogli ste da vidite nove puške koju su naši vojnici dobili, nove puške koju su naši žandarmi dobili, nove šlemove, nove optoelektronske uređaje. Mogli ste da vidite i ovde na tehničko-taktičkom prikazu i nova vozila koja smo obezbedili. I ne kažem da je stanje dobro, još mnogo, mnogo toga da uradimo. I sam sam i na ovoj vežbi video šta su nam nedostaci u opremanju naše armije. Ali želim vama, dragi Kraljevčani, da kažem, pre samo nekoliko godina mi nismo imali ratno vazduhoplovstvo i protivvazdušnu odbranu. Mi ćemo krajem ove godine imati 14 najmodernijih lovaca četvrte generacije do zuba naoružanih, opremljeni najboljim radarskim sistemima. Moći ćemo da računamo na značajno veći broj helikoptera i na najmodernije protivavionsko oruđe. Pri svemu tome imamo još mnogo problema i ne zbog nedostatka novca. Ja sam zahvalan Vladi Srbije na dobrom radu, njenoj predsednici, ali moram da kažem da mi u vojsci moramo u budućnosti da izbegavamo birokratske procedure i hoću ne samo da vojnici i policajci žive bolje, ne samo da im povećavamo plate, hoću da se mnogo lakše i mnogo brže dolazi do novih uniformi, da mnogo više, a ne samo dva para čizama imaju, da mnogo bolje rešavamo svakodnevne probleme vojnika i policajaca. I zato je odluka o izgradnji stanova za pripadnike naših bezbednostnih snaga od ključnog značaja. Zato je, mladi vojnici, mladići i devojke, za vas od ogromnog značaja da sa ovim programom krenemo, da ga završimo do kraja.
da u vojsci Srbije i srpskoj policiji vidite svoju kuću, da vidite svoju budućnost i vi iz Bezbednostno-informativne agencije, da budete spremni uvek da čuvate i zaštitite svoju zemlju, a država Srbija znaće to da ceni i uložit će mnogo više u vašu budućnost nego što je to činila do juče i danas. Nastavit ćemo da ulažemo u vašu opremu, u novi standard, uključujući tu i plate i, kao što rekoh, mogućnost da dođete do najjeftinijih stanova, jer na taj način ulažemo u sopstvenu sigurnost. A mogli ste danas da vidite koliko naš narod voli vojsku i policiju. Po ovom, rekao bih, gotovo letnjem kijametu, kada kiša bez prestanka pada, pogledajte koliko se ljudi okupilo i sa jedne i sa druge strane reke, ljudi kojima nije bilo teško da kisnu, da bi pozdravili svoju vojsku, da bi pozdravili svoju policiju. Hvala vam, Kraljevčani, što toliko volite srpsku vojsku, srpsku policiju i hvala vam što ste u ovolikom broju došli danas ovde kraj Ibra. Ulagaćemo... Šta će? Na to tapše narod, o funkcioneri slabije. Ulažemo u mir, ulažemo u normalan i bezbedan život. I u Srbiji i u celom regionu. Vama, momci i devojke, hvala na snazi, obučenosti, spremnosti i posvećenosti koju ste danas pokazali prema Srbiji. A pre svega vam hvala zbog ljubavi koju pokazujete prema našoj zemlji na svakodnevnom nivou. Ni vi, ni mi, ništa preče od Srbije nemamo. Srbiju volimo više od svega i ni za šta je nikome nećemo dati. Živela Srbija!